sam šansi što će ovaj otići. Nikako treba se glavu pogledam. Evo ti. Čim počnem da ga trese. Radoslav Mudrinski, kapitan ekipe Šaran i Srbobrana, nije imao previše razloga za brigu što je izgubio ovu ribu. Jer za razliku od većine učesnika trećeg kola Lige Srbije, okupljenih sredinom maja na jezeru Čepelu Mužlji kod Zrenjanina, u boksu njegove ekipe sudije su od samog početka takmičenja imale mnogo posla. Šutim je Redosa. 14-0. Pa prva dva kola, delimično sam zadovoljan na čornopišu smo otpecali. Ovde je treće kolo, ovde smo malo bolje otpecali. Doduše imamo i dobru poziciju. Za sad je koristimo jako dobro. Prvi smo imamo negde oko 270 kg upecane ribe. Nastavit ćemo da pecamo, naravno, do kraja, što se kaže, pun gaz, da probamo, jer za mesec dana četvrto kolo isto na ovoj vodi idemo u drugi sektor koji je mnogo slabiji od ovog i sada se trudimo da napravimo što veću razliku u kilaži. Činjenica da se riba grupisala sledeći instinkt mresta i tako favorizovala manji broj ekipa, donela je u borbi za najviši plasman novo uzbuđenja, jer su i timovi sa slabijim rezultatima iz prethodna dva kola održana na jezeru kod Čonoplje dobile priliku za najviši plasman. Ali sa odmicanjem takmičenja sve su bivala glasnija negodovanja ekipa koje nisu imale ulogu. A jezero Čepel je zbog svojih dubina odabrano kao poligon za testiranje umešnosti takmičara u lovu tehnikom Zig Rig, za koju se pretpostavlja da će se koristiti i na predstojećem svetskom prvenstvu u Mađarskoj. Kao što vidite, ove neobične predveze, 4, 5, 6 i 7 metara i više, to su klasični predvezi za pecanje zigrig tehnikom. Zigrig tehnika podrazumeva pecanje u među slojima vode, znači u prostoru, ne na dnu. Zavisi od dubine vode, naravno, taj predvez može biti u dubokim vodama i ekstremno dugačak, kao što ovo vidite i po 6-7 i do više metara. Veoma je efikasna tehnika, nažalost na većini naših jezera je, gotovo na svim jezerima je zabranjena. Po FIPS pravilniku nacionalna reprezentacija naravno da je to dozvoljeno i državno prvenstvo se odbija po identičnom pravilniku, tako da i ova voda peskara Zrenjanin izabrana baš zbog toga da bi se lovilo tehnikom Zig Rig, da bi buduća reprezentacija vežbala tu tehniku. Otežavajuća okolnost kod ovog ribolova je predugački predvez i teško zabacivanje. Međutim, i to se vrlo lako rešava tako što ili vam partner jednostavno drži iza vas udaljen razvučen zig, drži za udicu u trenutku zabacivanja. Znači, udica samo izleti iz ruku i nema šanse da dođe do povređivanja. To je jedan od načina zabacivanja. A drugi način je gde vam partner nije potreban, može se baviti drugim stvarima, je običan magnet, kao što vidite, kod nas je pričvršćena šator, može biti pričvršćena bank stiku na običnoj ubadaljci. Znači, običan magnet koji, kada ubacite, on drži, ispred prostor nema gde da zapinje, u trenutku zabacivanja on samo izleti iz svog početnog položaja. Malo pre smo videli rešavanje problematike zabacivanja dugačkih, predugačkih predveza od par metara.
Međutim, to je lakši deo problematike. Još veća problematika je vađenje ribe. Jer kada dobijete ribu na predveze koji su 6-7 metara, nemoguće je sami da je prihvatite, jer olovo vam dođe do vrha štapa i imate još 6-7 metara predveza, znači sami prihvatiti ribu je nemoguća misija. E, zato služi partner, udaljavanje nazad, problem je kad imate po dve ribe, što sada nismo videli i ne događa se, ali u mnogo situacija zna da bude i praksa. Onda obično prihvatate vi partnerovu ribu, pa onda on jednu ribu skloni, pa onda on vama, pošto sam prihvatiti na predveze duže od 4 metra je veliki problem, zato što štapovi su ograničeni do 4 metra i kao zove, nemoguće je sam sebi prihvatiti ribu na dužinu od 6, 7, 8 metara predveze. To se vadi ribu sa dva olova. Nama se predno dva sata jedan predvez otkinuo i izgleda da je to baš taj naš predvez, da je riba pokupila negde i zakačila se. Suđeno je da bude naša. Vratila se nama. Dobre. Dobijamo ribu isključivo samo na zig. Na dnu ne možemo da dobijemo ribu. Pozicija nam je takva da nam je najpliči deo gde možemo nešto da pecamo na dnu je nekih 6,5 metara. Tu ne dobijamo ribu, dobijamo ribu isključivo gore, znači daleko, na bovi. Trenutno možemo gore da izađemo zato što nemamo vetra i pokušavamo da iskoristimo taj trenutak. Eto, to je to. Evo vidite sami, znači gde ta raketa treba da ode i koliko je to daleko i koji su to zamasi. Znači, to su strašne dalje. Znači, evo, ova raketa je trenutno ide na 135 metara. U borbi za što bolju poziciju i plasman na svetsko prvenstvo, neke ekipe nisu se oslanjale samo na izbor taktike, odnosno tehnike. Evo, kao što ste videli, tamo na rod podu stoji koren koji se zove raskovnik. Znači, taj koren mi je mama kupila kad je bilo u Soko Banji. On raste na planini Rtanj. I što je interesantno što se tiče tog korena je da ljudi koji ga traže koriste kornjač i samo kornjača može da ga pronađe. Kao što se, na primjer, tartuf traži sa svinjom, tako se ovaj koren traži uz pomoć kornjača. A koja je njegova uloga ovde konkretno? Pa njegova uloga je, naravno, on se najviše koristi da se odbijaju, znači, kao crne magije, negativne vrađbine, uroci i tako dalje. Znači, što kad on stoji na rod podu, ne može niko da kaže da nećemo uvati ribu. Znači, to sigurno je već je dao dve ribe do sada. Znači, baš taj šta. Postoji i Vizantijski krst pravoslavni, koji sam sve vremeno doneo iz Jerusalima, koji je osvešten na Isusovom grobu. Tako da, nisam pobožan, ali s druge strane sam kršten, pravoslavac sam, tako da verujem u neke stvari koje baš nisu vezane za pecanje, ali eto, donose dobit, sreću i sve ostalo. A u ovom sportu je jako bitno sreće. Ekipa Šaran i Srbobrana je na kraju trećeg kola Lige Srbije u Šaranskom ribolovu, održanog na popularnoj Zrenjaninskoj peskari, osvojila prvo mesto ispred tima Šaran Fridro iz Kikinde i ekipe VIP Beograd. Od 14 ekipa samo 7 su imale ulov i željno se iščekivao početak jula za kada je bilo zakazano veliko finale ovogodišnjeg republičkog prvenstva sa nadom da će uslovi za ribolov biti neuporedivo ujednačeniji. U završno četvrto kolo sa najvećom prednošću ušle su ekipe. Galatska Kikinda kao prvoplasirana u generalnom plasmanu ispred timova Ribolovac Novi Sad, VIP Beograd, Šaran Fridro Kikinda i Šaran Srbobran. We'll be right back.
cijela godina je bila dramatična, neizvesna, napeta, tako i sada, kao odavno što nije bilo, liga je totalno neizvesna, znači plasman se neće znati do zadnjeg zvižduka, puno, puno ekipa je u igri, čekamo još par sati da se okonča i ova sezona državnog prvenstva. Ovo je bitno, tu u prošlom kolu nismo imali, nismo mogli da dobijemo ribu, evo ovo je bitno, evo sad dve ribe na štapu, konstantno imamo ribu. U početku smo imali, lepo smo krenuli, od početka krenula tri ribe, smo vezali na brzinu, dosta brzo, i onda smo imali, bar 10 riba nam je otpalo. I probali smo, menili smo udice, nema šta nismo probali, nije išlo, i onda se odjednom krenula situacija, konstantno dobijamo ribu i sad je sve pozitivno. Kakvi smo bili, sad smo i dobri. Nismo najgori. Izvukli smo se. 150 sati smo bili bez ribe. Sad smo nešto upucali. Zadovoljni smo. S obzirom da smo tek početnici, odlično. Trudimo se da uđemo među najbolje. Tako. Ali ima još da se uči. Dosta. Još smo mladi, što kažu, sad vidjet ćemo. S obzirom da smo mi prošle godine počeli da se takmičimo, dobro je. Mesto nas je izdalo, ja mislim, ovog puta. S obzirom da je prošli put kraj bio, ovaj, desni ćošak bio prvi, sad jako slabo. Nije mesto za zig, a dno nešto neće baš da radi. Ali dobro, imali smo jedno 15-ak, 20 udaraca, realizacija malo slabija. 10 riba izvadili i to je to. Šta da se radi, tako kako je? To treće kolo nam je bubitačno, tako da vidjet ćemo. Pa pola ekipa nije imalo ribu, sad druga polovina se upisala. Da, ceo sektor nije imao ribu. Druga polovina je imala, mislim da je to odlučilo sve već. Ali dobro, vidjet ćemo do kraja šta. Znači koliko vidimo, ovaj riba radi na nekim pozicijama koje su malo onako udarnije, što većinom pecaju na zig rig. Mi smo ovde sad na u boksu 17, kod nas zig neće da radi, totalno loše, ovaj, imamo upecanih par riba sve na dno. Trudimo se, evo, borimo se i dalje, za sada smo trenutno sedmi na listi, bukvalno dva mesta ispod ovaj deli jedna riba, pa ćemo vidjeti, evo, trudimo se da upecamo, da koliko toliko je da izguramo malo neki bolji plasman u ovom kolu. Bilo bi dobro da uhvatimo još dve ribe, da osiguramo to treće mesto generalno. Eto, to je ono što nam treba, pošto mi imamo 97 kg, ima dve, tri ekipe, tu su 78-80 kg. Znači, to je vrlo blizu. Jedne, dve ribe i mogu da se popnuti kod mi. Znači, nama treba maksimalno sedmi da budemo, da bi generalno bili treći. Ako ostane ovako poredak kao sašte. Dobro je bilo sve. Ne znam. Pali smo na peto mesto sad. Bili smo četvrti i bili smo blizu da budemo i treći. Samo je preko noći nešto stalo. Otišla riba odavde sektora našeg, drugi propecali. I ne znam, znači. I kolege i ja stvarno nismo pecali zig, ovo je možda prvi put. Dosta posla oko zig riga, dosta otpadanja ribe. Teško je pecanje, uglavnom. Zahteva puno hranjenja, puno raketa. Šta da vam kažem? Zadovoljni smo. Prvi put ga pecamo, malo više nam je otpalo ribe, ali u suštini smo zadovoljni. Pokušavamo da ovladamo tehnikom tom,
ali treba još tu dosta znanja i dosta učenja i tako. Trenutno imamo malo bolju poziciju, smatra se za favoritom ovde na jezeru. Nije loše, peca riba solidno, sredine pecaju solidno. Uglavnom sve se zakuvalo u krug, tako da do kraja ne znamo šta će se desiti. Kao što se očekivalo, kada su se učesnici šampionata Srbije u šaranskom ribolovu ponovo okupili na jezeru kod Zrenjanina, riba je radila znatno ujednačenije, ali ipak nedovoljno za dve ekipe koje su na žrebu za ribolovne pozicije imale najmanje sreće. A bili su to upravo dve do tada vodeće ekipe u generalnom plasmanu. Znači, čim zabacimo bujilu u vodu, bujila za tren, minut, čim bude u vodi, kad se izvije napolj, toliko je neprijetnog mirisa da čak ni riba ne može doći do nje. Mogu reći da malo problem sa ovim žrebom bio. Pošto svako kolo drugčiji propisi bili. Prošlo kolo nije bilo uopšte favorit mesta, pa ko šta izvuči, to je pecan. A sada, kao navodno, ko nije pec favorit mesta, su ostavili, znači drugo pravilo bilo. Igrom slučaja desilo se da izvučemo ovu osmicu koja je totalno muljevita i jako duboka. Da nema ribe, ništa. Imali smo jedno diranje za 50 sati i to je sve. Probali smo zig, probali smo dole. Kačili smo se ovde malo u sedmicu, tu ima neki mali sprudić. Tako da se ništa nije desilo. Evo, nažalost, posle tri, da kažem, odlično otpecana kola i dobre pozicije pred ovo takmičenje, ovde nas je malo i sreća napustila. Imamo poziciju gde smo samo prvih par sati pecali ribu i sva riba se dali zbog nekog vremena ili našeg neznanja povukla u sredinu i jednostavno iščekujemo jednu ribu od 10 kila da bi išli, da bi završili kao treći, ali kako sada stvari stoje, nećemo da gubimo nadu, ali mislim da je ravno iluziji. Bliži se kraj, nama je odavno kraj. Što se tiče samog našeg plasmana i našeg pecanja, dosta loše, da kažem očajno. Imali smo sad i top poziciju, nismo uspeli da se snađemo. Takva nam je izgleda ova godina i takva nam je tura, što bi se reklo. Idemo dalje, idemo na jednu rehabilitaciju negde, neku branšu drugu da odredimo, pa ćemo se valjda vratiti opet. Sve o svemu čestitamo svim ekipama. Dokazali su Miko i Dobrica da su number one u Srbiji i ja im želim puno sreće na svetskom prvenstvu. Koji trenutak biće gotovo takmičenje. Uspeli smo da budemo prvi. Borili smo se, trudili, došlo je do sav trud je urodio plodom. Eto, prvenstvo države, prvo mesto. Pa ja i Dobrica pecamo zajedno tu ligu od samog početka, zadnjih 6 godina. I borimo se i napredujemo iz godine u godinu, tako da može se sve vidjeti po rezultatima. Od samog starta smo zajedno u ligi i u pecu. Tako da smo uigrani, nemamo puno dogovora, znamo ko šta treba, radimo, pecamo i uspjeh se vidi. Ovo će biti, u mom slučaju, peto zaredom svetsko prvenstvo za koje smo uspjeli da se izborimo. Generalno osmi. Trebali smo se povući kad smo bili na vrhuncu. Loš smo pecali, sami smo krivi. Nema tu šta. Čestitam ekipama koji su izborili odlazak na svetsko prvenstvo. Bože zdravlje da napravimo tamo dobar rezultat, nadam se da hoćemo. A mi polako da se spremamo za penziju. Označavamo kraj četvrta kola.
priveli smo i ovo četvrto kolo kraju. Na kraju uzbudljivog i vrlo neizvesnog ligaškog takmičenja, bronzana odličija pripala su članovima ekipe Šaran Fridro iz Kikinde. Drugoplasirani su bili njihovi sugrađani članovi tima Octopus. A po prvi put šampioni Srbije u šaranskom ribolovu postali su Dobrica Petrović i Miodrag Končar, članovi ekipe VIP Beograd. Dobili smo reprezentaciju koja će nas predstavljati na svetskom prvenstvu u Mađarskoj, koji će se održati u terminu 20. do 23. septembar, gde očekujemo povoljan rezultat, jer to su otprilike naše vode koje znamo da pecamo. A ujedno smo dobili reprezentaciju koja će nas predstavljati na Dunavsko-Jadranskom kupu, to jest Balkanskom šampionatu, gde dolaze obično ekipe iz ex-Jugoslavije i po neki put iz okruženja, Bugarska, Rumunija, Austrija. To Balkansko prvenstvo će se održati isto na ovoj vodi Peskar i Zrenjanin i to u terminu 31. august do 2. septembar. Očekujem učešće oko 12 ekipa. Prve tri plasirane ekipe čine reprezentaciju Srbije, plus jedna ili četvrtoplasirana ili jedna ekipa koju odredi selektor. Obično nas predstavljaju petoplasirana i šestoplasirana ekipa sa državnog prvenstva, nas predstavljaju na Balkanskom prvenstvu i ujedno tih prvih šest ekipa zadržavaju prvoligaški status, a od sedme pa nadalje morat će da ili da pecaju drugu ligu sledeće godine ili, pošto je sledeće godine svetsko prvenstvo u Beogradu, možda napravimo presedan da objedinimo prvu i drugu ligu pa da svi mogu da pecaju jedno veliko takmičenje. U okviru neposrednih priprema za svetsko prvenstvo, znači, ulazi i pecanje, odnosno kup koji organizuje domaćin na samom jezeru, gde će biti prisutni vjerojatno sve reprezentacije koje učestvuju na svetskom prvenstvu, izuzetno jako takmičenje, gde će doći do izražaja svi kvaliteti svih reprezentacija. Mi tu mora da odigramo veliku ulogu da odredimo pravu taktiku. Od tog trenutka neće da idemo na rezultat, nego čisto da osetimo tu vodu, da vidimo šta je to najbolje za svetsko prvenstvo, koja je to najbolja taktika koju treba primeniti. Iskoristit ćemo i samu blizinu Mađarske za te treninge. Ja mislim da reprezentacija koja je sada se plasirala da ima velike šanse za jednu od medalja.